to je naša, da kažem, i zakonska obaveza i radna obaveza, da se stručno usavršavamo, da postoje određeni normativi koliko profesor, koliko treba da ima tih sati stručnog usavršavanja. I mi sad imamo trenutno, imali smo pre 10 dana dva seminara u školi, gde je oko 30 profesora prešlo te seminare i dobilo te sati usavršavanja, ali trenutno ono što je aktualno, to je jedna obuka koja se održava u našoj, ali i u drugim školama, ne svim, ali i u drugim školama, tu dobijemo neke kalendare ko kad ima tu obuku. To je obuka koja je obavezna za sve nastavnike, koja je spada u kategoriju obuku od javnog interesa i zove se obuka digitalna učionica. Kod nas to sada pokađaju svi profesori od prvog do poslednjeg, traje dve nedelje, kaže, vrlo je bitno jer bez nje bukvalno ne može, neće moći da se radi. Trenutno se ona radi online zbog situacije, besplatne za profesore, ko to ne bude sada položio, bit će mogućnost naknadnog polaganja, ali će biti tada plaćenje itd. Tako da je jedna vrlo ozbiljna obuka, interesantna, pre svega korisna, iz koje možemo stvarno nešto da učimo i da poboljšamo našu kvalitetu u samom radu.